su večeras donili, nešto ni malo. Pa to ja gledam sad, što? Što to? Kaže, to je kazna. Prvi put su jagnje donili. To je kazna za što? Kazna za vas. 100%, a? Kaže, ne poštujete zadrugu. Ne možete da. Kažu ovde, da? Kaže, kad vam stigne pismo, ne pročitate odmah, nego se jurite, tražite kao ne poštujete. I onda nemo priča. Je kazna. To je to. Da. Ovo je kazna, znači. Da. Nemoj, si vidio. Kako su rekli ovde? Da, da. Kako je ljubav? Bogote. Bravo. Ja sam pitala 2-3 puta. Mesni narezak, 140 grama, 69 dinara. Ništa bez Matijevi.